svi beže od tebe nešto večeras. Pa nešto izbjegavaju kamere, šalim se ja. Videli smo se skoro, ako ima neke pitanja. Tu sam, ako nema, da idem na rođendan. Evo, stavljamo. Pre nego što... Ajde. Pre nego što te pustimo da ideš na rođendan, moram da te pitam, pošto se evo, suprug ne voli ovako javno, ko je veseli od vas dvoje kada odete na ovakve proslave? Pa ja mislim da sam definitivno ja u prvi pola sata, a posle Bojan. Brzo planem, ali se brzo ugasim, a Bojan ima kasno paljenje. Znači ti tražiš da ideš kući prva? Nije. Ne, nego on malo kasnije reaguje na što se tiče raspoloženja. Mi smo inače imali prilike na jednom storiju da vidimo da će Stevan biti budući fitness trener, vjerovatno. Da, pošto je počeo onako ozbiljno u teretani da se priprema za tu ulogu. Pa jesi planirala možda da ga kod sebe zaposliš u nekom trenutku? Stevan dolazi kod mene vrlo često, tako da on kod mene radi kardio, a tamo sa svojim trenerima radi tu snagu i tako. Tako da mislim, neću ga zapošljavati, da sigurno on može da dođe da radi kad god hoće. I bez poziva. Za jazz može da radi. Da li postoji neka ličnost koju bi kod sebe poslala momentalno, onako za džabe, da se sredi? Ima mnogo. Ima mnogo. Pa ne, ali ne znači to da treba zato što loše izgleda, nego generalno izgleda zbog detoksikacije. Svi koji se opuše, piju, koji su aktivni fizički, a ima ih tako, hoćete na estradi. Ako može da ti izađe na crtu? U kom smislu? Fizički. A, pa može ko hoće, to uopšte više nije problem. Ima mnogo lepih devojaka i uopšte ne mislim da sam tu nešto. Ali ako bi se trkali, onda nema šanse. Sa kondicijom i snagom? Sa kondicijom šanse ne. Da. Ja moram da te pitam, da li si možda sve već gledala live Fake Praseta i Jelene Karleuše, da li si ispratila sve? Ja, nisam, stvarno ja sam izvijela. A ti gledala ovdje stisi, čuče, pa to ja cijela sam grešna mnogo. Pričam da sam sada. Nisam stvarno, ja, znam si ja spavala. Spavala? Da, meni dete ustaje rano u školu, ja moram da spavam. Da, inače dobila je tri poklona od bake. Prvi je bilo čudnice neke gačice, drugi Rolex, drugi iPhone 16 i Rolex. Dobro. Šta kažeš o te poklone? Ništa, drago mi je, baš lepo. Neki živa i zdrava i treba žensko, treba dobije poklon. Tebe, jel da? Ona je htjela da odbije u jednu trenutku te poklone, međutim, na kraju je baka uspio da je ugodi da ipak uzme. Isplatit će se od pregleda. Isplatit će se. Da. Inače, humanitarnog karaktera bio taj live, skupili su se poplave u BiH, tako da... Super. Pa lep gest u svakom slučaju, svaka čast. Vada će i mene zvati. Jel bi svako zvati da gostuješ? Pa što da ne? I šta sve dobija čovječ? I tražila neki specijalan poklon, neko kolo možda, stan. Ne viš da on ima bolje ideje, čovječe, ko bi se setio traži Rolex? Boga mi, slušaj ti kažem, onaj live je bio vrlo onako interesantan. Sigurno, da, pa pogledat ću neći kad doći. Dobro, mani se live. Da. Zalim se. Šta vas još zanim? Ništa, šta? Ništa, i kao i obično večeras u crnom. Ništa, to obično, majke. A ti? Poslednje vreme, pošto ja isto. Pa isto. Pa nisam ja stalno u crnom. Teo je da kaže da je crno uvek dobar izbor. Jeste, jeste. Ali mi ne krijemo kilo. Pogotovo za kasne noćne izlaske, crno je proveren. Mija, Emir iz Lapsus benda je odbio pesmu Ludilo moje. A da li si možda ti odbila neku pesmu koja je postala hita da ti je... Nije. Nisam, čuvena nije. Bože, vreme je da idem na rođendan. Nisam, pitali su me to 100 puta i nisam nikada da nisam prepoznala pesmu. A isto ne znači da bi ta pesma prošla tako i da je bila recimo u njegovim rukama. Tako da. Što misliš me? Da li misliš da može da se ponovi recimo neki ženska roš ili kako da ne, te neke pesme sa tvojih početaka? Meni si ušto može da se ponovi. Meni se hitovi često ponavljaju. A sada mnoge pevačice, i tvoje, ne samo pevačice i pevači, nekako rekreiraju te stare pesme i to što je bilo moderno. Da li ti razmišljaš o tome da se vratiš na te hitove koje su obeležile tvoju karijeru, a da ne ideš u ovom modernom pravcu? Pa ja to sve pevam na svojim nastupima, u svakom slučaju, i nisam ja nešto mnogo istupila iz svog pravca. Nisam uopšte nešto prešaltala da sad ne može neko da prepozna mi od pre i od sad. Ostala sam ja tu nekom svom fazonu. Nešto, to je to, hvala. Zanima što je Stevan dobio za rođendan? Da! Neću ti kažem.